Eldar je u Zlatoru, vidite, mi je Eldar, vidite, mi smo u zatvoru i nas neko zaklopio dobro sklon. I vidite vidite. A već to je plavo ovdje. Da, mora kad je ovo. Možda se Cringe su rugaju. ljudi. Ne, nismo. Dobro, Eldar je Biži od naše kamere. Dobro, Eldar je cool, a ti si cringe. Vidi Ulaz. kakvi. Ulazite, ja ću vas sad Vidi nas, drugari. Vidite? Mi ćemo te zatvrt na balkonu za 3, 2, sad ću je zatvrt. Ova se pravi nešto.